Dobro večer. Neke stvari u životu na koje ne možemo da utičemo, pogotovo kad smo jako mali, nas možda oblikuju u ono u što kasnije izrastemo, u prave ljude, u velike borce. O tome govori i ova naša emisija. Dobrodošli u Preživele. Moj večerašnji gost je jedan od najtalentovanijih igrača Crvene zvezde. Večeras ćemo pričati o najblestavijim trenucima u njegovoj karijeri, ali ćemo pričati i o onim trenucima za koje je trebalo imati snage, pregurati ih i nastaviti dalje. Velika dobrodošlica Radovanu Pankovu. Sada grmi, grmi sve. Sever je na nogama. Radovane, dobro mi došao. Bolje vas našao. Veliko mi je zadovoljstvo što ćete ugostiti večeras i što ćemo pričati o nekim stvarima. Hvala i meni je. Baš se radim našem večerašnjem razgovoru. Izvoli. Hvala. Izvoli, sedi. Opusti se. Krenut ću, pa evo, od ovoga kako sam te i najavio. Igrač Crvene zvezde, jedan od najtalentovanijih igrača Crvene zvezde, i rekao bi da već... Koliko to traje? Godinu, dve dana? Koliko si u Zvezdi? Dve godine? Sad će u junu, da, dve godine. Dve godine. Mnogo brzo. Rekao bi da dve godine živiš svoj san. Je li tako? Jeste, kako nije, i nadam se da će da potraje to još dosta. Ja se isto nadam i stvarno mislim da ova sledeća sezona mora da bude tvoja. Mora da bude tvoja u svakom pogledu. Jel si sazreo? Jel se namećeš, pokazuješ da nisi, zašto si doveden u Crvenu zvezdu, i mislim da to sve dolazi polako na svoje. Pa jeste, da. Početak je bio turbulentan. Ušao sam, što se kaže, u klub iz Super lige na mala vrata, ali polako pokazujem zašto sam doveden, ispunjavam očekivanja, pre svega svoja, pa tako i ljudi koji su me doveli u klub, i hvala im na tome. Ja se trudim iz dana u dan stvarno i da što jače, što više treniram, i da vikendom, sredom, četvrtkom, utorkom, kako su utakmice, tako pokažemo. Jesi od uvijek bio odbrambeni igrač? Pa nisam. Nisam kao mali, više sam voleo da dajem golove, i u školi fudbala RMR u Novom Sadu počeo sam kao neko krilo napadač, i išlo mi je to poprilično dobro. Nije sada sam prebačen u odbranu zato što ništa ne znam i nisam dao golove, da. Ali jedan turnir, falilo nam je dosta momaka, išli smo kao klinci čini mi se, u Slovačku, i falio je štoper, dalje je bio povređen. I tako trener pita, sećam se, Zoran Šaraba je bio trener, on je inače igrao štopera, i pitao me da li bi odigrao tu utakmicu da pomognem momcima. Ja sam rekao, nije problem nikakav, a taman što smo krenuli da igramo, ono 11-11, veliki fudbal. I nikad više nisam menjao srca odbrane, da. ali interesantno je da čovjek koji igra u napadu i daje golove, pogotovo u tom uzrastu, tako odmah pristane na odbrameno mesto. Pa nije mi bilo baš lako. Ja sam mislio da će to biti privremeno. Ajde, jedna utakmica, možeš misliti. Nisam čak ni na treningu igrao pozadi. Svima nama je, ono, kad smo klinci, hoćemo da idemo, da smo oko lopte, da dajemo golove, da šutiramo, i to. Ne verujem da je i kod nas ikada voleo da bude odbrameni igrač. Ali eto, kažem, posle te utakmice, bukvalno nikad se više nisam vraćao. Skoliko je to godina bilo? Pa to je bilo možda sa 12 godina. 11-12 godina. Baš smo deca bili. I od tad? Od tada, da. Sam odbranben igrač i mogu reći da mi u početku baš smetalo. Negodovao sam.
A zna to, kosan bolje od mene, čak i pred prvi tim sam pričao da sam ja zadnji vezni, centralni vezni, a ne ovaj štoper. Jednom je prilikom dao utakmicu da igramo pred prvi tim, mislim da smo išli u Hrvatsku, igrali neku prijateljsku sa Osijekom. To je u Vojvodini kad si bio. Da. I onda mi je rekao, eto vidiš da si štoper, da ne znaš ništa na zadnjem veznu. Eto sad, evo kad pominješ Vojvodinu, ja bi pre nego što se dotaknemo nekih tema iz detinjstva, kao što sam rekao na početku, koje su te sigurno negde ovaj oblikovale i tvoj život usmerile u nekom pravcu, ali pre nego što dođemo do tih tema, voleo bih, eto sad kad smo kod Vojvodine, ti si stvarno poznat kao veliki navijač Crvene zvezde, ali ne ono kao navijač kao što smo ovaj, svi veliki, nego si baš ono bio navijač. Yeah. Išao na utakmice kao navijač, a kao takav navijač veliki, i to se znalo verovatno i po Novom Sadu, igrao si za Vojvodinu i došao i do prvog tima, je li tako? I kapitenske trake. I kapitenska traka, da. Jeste, da. Kako su gledali u Novom Sadu na to? Pošto si ti to stvarno nisi krio nikad i to je, ja mislim, pošteno. To je pošteno i svaka čast. Ali si za svoj klub uvek ginao. Jeste, da. Jeste, baš upravo to. Znali su svi u klubu i Vojvodina imala tada koliko toliko jaku navijačku grupu. Bilo je problema, međutim, moji treneri i direktori su te moje bubice krpili. Hvala im na tome, veliki pozdrav. Kad kažeš bubice, na šta misliš? Pa bubice, nedolaske na treninge, gledanje zvezde, uglavnom o tim stvarima, javno isticanje, dolazak na Vojvodinu u majicama Delije, dresovima zvezde, mislim, bilo je tu svakih budalaština, ne opravdavam sebe, to nisam smeo da radim, ali na terenu ja to raščistim i ginuo sam stvarno za taj klub. Mislim, ne taj, nego sve klubove kojima sam igrao, pogotovo u Vojvodini, jer sam stavio na leđa taj pritisak navijača, ljudi u klubu koji su bili, a nisu me voleli, hteli su da me se reše i tako da sam morao da se trudim baš i na kraju se to sve dobro završilo. Kad kažeš bubice i moji odlasci, znači ti si znao da ne odeš na trening, možda i na utakmicu, to ne znam, ali da ne odeš na trening da bi otišao da gledaš Zvezdina neka, je li tako? Da, dešavalo se par puta stvarno, ne znam, Vojvodina igra kući sa Zvezdom, mi kao da skupljamo lopte, ovi se trkaju ko će skuplje lopte, ja sa društvom s mog dela grada, karte na stadion i na istok sa Delijama, naravno. Čak sam bio i vodio mamu na jednu utakmicu da pokažem da to nije ništa tako strašno, da tu nema huligana, ne znam. Žena brinula se bila i onda sam je poveo i onda od tada ona mi je i dozvoljavala da idem. Kaži mi, kad kažeš probleme s navijačima, kakvi su bili? Jel mogu to da te pitam? Jel su bili onako neki žešći problemi ili... Pa imao sam bio par žešćih. Kumovao sam i ja sam. Sećam se neprijatne scene jedne, dolazak u srednju školu, na primjer, eto. Da se obračunamo fizički, naravno. To je bilo jedan od... Bilo je tako par sličnih, nije to bilo ništa strašno. Jesi tad već bio u Vojvodini? Tad sam bio u Vojvodini, tad sam bio u prvom timu. Tad sam već bio u prvom timu priključen kao omladinac. Nas par je, da, priključeno bilo i da treniramo s prvim timom. To je bio taj period. A pre toga, kao dete, nisam imao. Doduše i moj taj kraj na kome sam odrastao, uz Dunav, Podbara se zove, gde sam živeo, to je bio pretežno nefirmaški kraj. Da. I tamo nije bilo problema nikakvih, a nisam ni ja zalazio u ostale krajeve. Dobro, ali si svojim igrama i svojim odnosom na terenu, na kraju i uz pomoć trenera koji su stali na tvoju stranu, uspeo da ispeglaš sve i da postaneš i kapiten, ili tako, kao što si rekao? Jeste, da, nije mala stvar, velika čast, privilegija, zadovoljstvo biti u svakom klubu kapitan, znači da radiš nešto kvalitetno i dobro.
A pogotovo ipak je Vojvodina ja treći klub u zemlji, ipak je to jeste, veliki da, klub. Vojvodina je, Vojvodina je veliki klub posle Zvezde i Partizana, najveći, najveći u Srbiji. Mi smo imali i beležili dobre rezultate, ali ja sam teo, ja sam se stvarno ovaj, trudio da ovo sve od sebe, zato što oni mene nikad nisu smatrali svojim u klubu i ljudi oko kluba, nikad mi nisu smatrali svojim. Neću da grešim dušu, da kažem nešto što će se loše protumačiti, ali nikad ni ja Vojvodinu nisam smatrao svojom kućom. Ali sam davao sve od sebe na terenu i mogu da kažem da, da sam zadovoljan svojim igrama za prvi tim Vojvodine. I vremena je provedeno kad tam. Se, kad se vratiš u svoje detinjstvo ovaj, najranije, pretpostavljam da si... U tvoje vreme su već počele teško, i rekao si škola fudbala ovaj, u kojoj si počeo, znači već su krenule škole fudbala. U moje vreme, recimo, fudbal pre 11. 12. godine nisi imao gde da treniraš. Da. Znači, kretalo se od petlića. Nije imalo ono rani... Da, i, ovaj, i ja znam kad su moj sin, kad mi je tražio sa 6 godina krenuo da trenira, se rekao, deći mi sa 6 godina. Međutim, onda sam vidio, su mi svi rekli, vidi, sad je to drugačije, kreću, kad dođe sa 8-9, oni već znaju milion stvari, da. Treniraju. Ovaj, moraš da ga daš. Da li si tu ljubav prema fudbalu i tu želju, kao što je moj sin, gledajući mene, rastajući uz mene, gledajući utakmice i sve i idući sa mnom kao navijač, da li si ti tako pored svog oca zavolio fudbal? Kako, kako nisam, to je, uz njega sam sve krenuo i kao klinac. Pre početka treniranja fudbala, 100 lopti je uvek bilo u kući, što košarkaških, najviše fudbalskih naravno. Tako sam počeo odlascima na njegove treninge, ono šutiranja sa dodavanja sa njim, sa njegovim saigračima, tako je to sve počelo. Na ulici naravno, na betonu sa društvom, ali ovaj da se vratimo na to što si sad rekao za te škole fudbala. Ja mislim da deca danas mnogo rano kreću da treniraju fudbal i da se zato brzo zasite, potroše. Ja sam ubeđen, emociju, to ja i dan danas emociju istroše i dođu do toga da s 15 godina kažu neću više trenirati fudbal. To je ono što je loše, početi jako mali da Nije ni problem početi jako mali, nego odmah tu decu stavljaju u neki drill nenormalan. Da. Traže se rezultati, traže se... Evo, moj sin ima sa 10 godina u Zvezdi, golman je. Da. To je već sa 10 godina, ti ne možeš da veruješ šta je to. Ja kažem, pustite decu da se igraju. Da. Nije bitan rezultat, nije ovaj... Ali to je nekako... Dobro, to su sad stvari... koje možda će se promeniti u budućnosti. Znaš da su Belgijanci napravili, i tako je nastala ova generacija trenutna, koja po meni možda je najbolja reprezentacija na svetu. Da, broj jedan, da. Jest. Oni su doneli ovaj, pre 15-20 godina, tačno kad su oni nastajali, pravilo da do 14-15 godine se rezultati, nema rezultata. Da. Nema bodova, nema, nije bitno. Igraju se samo utakmice, ono, treniraju, ali nema, i eto, to da je, zato što se deca igraju, živaju, i fudbal im ne predstavlja obavezu. Jeste. Baš ovo što ti daš. Da, ja se potpuno slažem sa time. Deca treba se razvijaju neke druge stvari. Pobednički mentalitet, on će steći, ne mora kroz fudbal, kroz neke druge stvari. Kroz ulicu, kroz školu, kroz kućno vaspitanje. Motorikom deca trebaju da se bave. Trebaju da se bave osnovnim elementarnim stvarima tehnike, a ovo sve ostalo treba da bude ne u drugom, nego u trećem i četvrtom planu. Tako je. Kaži mi, tvoj otac je igrao fudbal amaterski, ne profesionalno, ali je bio talenat, jel? Jeste, da. Bio sam mnogo mali i sećam se nekih njegovih utakmica. On je na prelasku iz omladinaca u prvi tim odlučio nekim drugim ovaj poslom da se bavi, to je s biznisom privatnim, ali fudbal nikad nije zapostavio i uvek je igrao i u profesionalnoj ligi, amaterski za svoju dušu. Onako, fudbal je bio
Stvarno, ja sećam nekih njegovih utakmica, golova i slobodnih udaraca. Šta je igrao on? Igrao je polušpica desetku. Ono što si ti želeo posle cijelo. Da, ono što, su, što, da, što deca sva maštaju o poziciji. Znači, bio je tehničar, ili? Bio je, da, baš ono suvi tehničar, jeste, da. Nije igrao ono nekim velikim ekipama, mislim da mu je najveći rang u kojem igrao bila ta treća savezna Liga Jugoslavije, da je tamo igrao sa Bačkom iz Bačke Palanke. Mislim da mu je to, u Čelarevu je isto bio, ne znam koja je to u tom momentu bila jačina Lige. Kaži mi, doćemo i do tog momenta koji je verovatno najteži u tom životu, teži nije bio, i ti si jako mlad tada. Ali evo, moj sin ima sad otprilike te godine koje si ti imao, 10 godina, ti si tad imao 11. I evo, vidimo i ovu sliku. Ovo ste ti i tvoj otac na nekoj zvezdinoj utakmici, dole na terenu. Jeste, da, ovo je utakmica, pa ne znam, ne mogu da skontam koliko sam ovde godine imao, ali mnogo me često vodio na utakmice. I vrlo rano vidim, to sam isto ja radio sa svojim sinima. Ovo ću te pitam, moj sin i ja smo već uspeli do 10. godine da se strašno vežemo i on je, da je tako kažem, ja sam mu idol. Pretpostavljam da je to tebi bio tvoj otac. Yes. Prošlo je puno vremena, da se sećaš tog perioda? Pa kako se ne sećam, ne mogu sada onako baš svih stvari, svih detalja, svih sitnica da se setim, ali upravo to što ti kažeš za svog malog, tako i ja mogu da kažem za svog oca. Stvarno mi je bio mi je idol. Često on i nije bio tu od kuće, odsutan je bio, ali znaš, kad ga vidiš na vratima da dolazi, kad te ostavi kod babi i dede, pa dođe po tebe. Kako, mislim... Razumem potpuno. Evo sad, ne mogu da ulepšam ovaj trenutak. Došli smo do njega. Ti imaš 11 godina. Ljudi mnogi ni ne znaju. Prvo, ti si svoje ime... Ja kad sam čuo da je došao u Zvezdu fudbaler koji se zove Radovan Pankov, i onda kad sam te upoznao na jednom gostovanju, nisam imao prilike da ti kažem, ali kada sam ti kažem, toliko mi je drago da upoznam nekog ko se zove Radovan. Da. Dosta mi je više Stefana, Luka, Marka i tako tih modernih imena. Rekao, je moguće se neko zove Radovan, a tako mlad kao ti? A to je u stvari dobio si ime po svom dedi, je li tako? Da, jeste. Meni su moji... Trebao sam se zvati Nemanja i ono, mama mi je pričala da su me zvali dok sam bio u stomaku Nemanja, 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 i tata prelomi, neće biti Nemanja, bit će Radovan po dedi. Mogu reći ponosno, nosim ime po svom dedi, i da, nije tako, nije zastupljeno ime danas. Ja sam namerno pomenuo tvog dedu zašto ćemo kasnije, posle kad ispričamo, nažalost, to je stvari koje su se desile, doći do njega. Mnogi i ne znaju. Ja kad sam pričao da si mi ti gost, onda znaju mnogi sada, vraćaju se ta vremena kada su igrači Crvene zvezde opet popularni i prepoznatljivi. I zaista kada mom klincu, kad sam rekao, pa on svojim drugarima, da mi ti dođe, znači svi su me zvali da dođu, da ovde budu u emisiji, da se slikaju s tobom, i to, jako mi je drago zbog toga. Ali mnogi ne znaju, kad sam pričao zašto sam te pozvao, kao što njega, šta je. I mnogi ne znaju da šta si doživeo sa 11 godina, i to je stvarno bila velika tragedija, ne samo za tebe, nego uopšte za celu tvoju porodicu. Tada sa 11 godina u saobraćajnoj nesreći ginu tvoj otac i tvoj stric, znači dva brata. Oni su tvoji babi i dedi jedini sinovi, je li tako? Da. I oni ostaju bez dece. Znači, stvarno, jako težak trenutak. Ja sad, nažalost, moram da te vratim u to vreme. Bio si jako mali, ali sećaš to? Pa sećam se, kako se ne sećam, te noći pogotovo.
Pa tata i stric su imali običaj, pošto stvarno pričali smo o tome, i jedan i drugi, i stric, on je 2 godine mlađi, uz oca je... Ja sam inače čuo i za tvog tatu i za tvog strica da su bili momčine, da su ih svi voleli, da su bili drugari pravi, da su bili mangupi, šmekiri, dobro igrali futbal. Da. Čak i mislim da su se vraćali iz nekog malog futbala. Jeste, da, baš sam to sad krenuo da pričam. Hvala na ovim lepim rečima i stvarno i ja to i dan danas čujem i volim da čujem kad mi neko priđe, ako ne volim da pričam o njima, zato što uvek mi ono, težak sam na suzama i ne volim da neko oseti tu moju slabost, da nazovem, a ovaj... To nije slabost, Radovane, veruj mi. Znam. Sve je ovo normalno. Sve je ovo normalno. Ovaj... I hvala ti što si... Znam da ne pričaš tome, hvala ti što si pristao ovde da ispričaš. Nema na čemu. Ovaj... Oni su, da, oni su te večeri imali su običaj da u selu igraju sa svojom ekipom. Imali su onu ekipu kasnije kad su već ono ušli neke godine. Igrali su mali futbal, one turnire, dnevnikove. I mislim da su se između ostalog i spremali za neki od turnira. U selu ima lepa, ozbiljna hala, velika, sa onom dobrom podlogom dole. Igrali su termin. I pošto smo mi živjeli u tom periodu u Novom Sadu. A to selo, dakle, su moj tate, moj stric i ja, iako sam rođen u Novom Sadu i smatram sebe novosađaninom, dolazili su, putovali su tamo da igraju futbal i vraćali su se kućama. Išli su jednim kolima i posle tog termina ostali su, naravno, na trećem poluvremenu. Popili su ratnu koju čašicu više, iako ja mislim da to nije uzrok saobraćajne nesreće i njihove pogibi, jer stvarno tate između ostalog što je putovao na te termine, i to imao i firmu u svojoj Bačkoj Palanci, gde je putovao minimum jednom, a neka čak i 2 puta dnevno, vraćajući se iće za Novi Sad. Znači, znao je taj put bukvalno kao svoj džep. Kažu to jutro njegovi drugari koji su odmah došli na lice mesta da je bilo puno leda, da je bilo klizavo, to je bilo pred kraj nove godine, 29. decembra. Desilo se ono što se nije trebalo naravno desiti, ono najgore, a šta da radiš, takav je život. Ja se sećam taj dan, skupio sam ja neki džeparac, tate vola da nosi košulje, I otišao sam bio s društvom, na raspustu bio, igrali futbal u školskom, i ja otišao da mu kupim košulju neku. I čuli smo se mi tu posle toga, ja sam mu rekao da smo mu spremili kao novogodišnji poklon, da mu damo ranije. I ja sam ga zvao, on se javio i ništa, rekao je vidjet ćemo se ujutru, doći ću možda malo kasnije i ništa, to je bilo oko 11:30, ja legnem da spavam. I kao ono, pošto naš je stan, ovako kad se uđe hodnik, ima desno je manji stan, spojen onako u jedan, sa sobom od mene i moje sestre, srednje. A napred je dnevna soba, još jedan hodnik, spavaća soba i mala soba za malu sestru. Ona je tada imala 2 meseca, najmlađa, Jelena. Ja kao kroz maglu, onako, nisam se ja budio, ali kasnije skontam da nisam sanjao, nego da sam čuo glasove, da sam čuo interfon tokom noći. Ja sam ujutru ustao ranije da odem u WC. Puna dnevna soba ljudi. Jezivo. Znači, sad mi slike na viru sećanja. I svi ćute i ono zamuckuju, onako poneko plače, ja gledam mamu, ono, nema je, gledam gde i deda mi prilazi. I deda me slaže, naravno, kaže mi da šta se desilo, ali kaže da im se bore obojici za život. Ja tu poludim, ja mu kažem, mislim, ono, bio sam mali, ali nisam je baš mogao ni tako lako. Ja mog Miloša ne mogu da ga prevarim, ima 2 godine, ne mene, neko sa 11. Ja rekao,
šta plačete svi, mislim, reci mi šta se desilo, i on mi onda tu kaže. Me, ono, sruši mi se ceo svet, bukvalno. I ja odem da vidim gde je mama. Hteo sam da podelim, ono, te trenutke sa njom i, ovaj, i odem u sobu, ona onako jadna fotelju stavila i doji malu sestru i plače. To mi je ono scena za ceo život urezana stoji. I ništa onda, šta da radiš. Taj prvi period je bio najgori. U mene su moji odmah poslali u Bačku Palanku kod druge babe i dede. Tamo smo bili dok se ta ceremonija sahrane obeležavala. Bio sam i na sahrani. Nije se, pravo da ti kažem, ni ne sećam. Ni ne moraš da ulaziš sad u te detalje, ni tvoje, ali ovo ću da te pitam. Ovu emisiju sam i osmislio, koliko god su teške priče, ovo je tvoja jedna od najtežih, zato što je sa, da tako kažem, sa nesrećnim krajem. Imao sam takvih par priča, ali iz svega može da se nauči nešto. Znaš, kad gledaš druga iskustva drugih ljudi pa koji su prošli kroz nešto kroz što ti prolaziš, pa kad čuješ, to može ti olakša da... I sad, evo što hoću da te pitam. Tebi kao i 11-godišnjaku koji ostaje bez oca, bez svog idola, šta je tebi olakšavalo u tom trenutku? Šta ti je, ako možda se setiš, šta je tebi, kad ti neko kaže, uradi, šta je moglo da ti, šta ti je najviše prijalo u tom trenutku da ti neko... Jer mislim, kad neko ko ima sa sličnu situaciju i ima dete, to može da mu pomogne i da mu znači, razumeš? Pa, u početku mi je sve mi je bilo čudno. Deda je stvarno smogao snage i uz njega, ono, polako život mi je počeo da se vraća u normalu, i uz mamu naravno isto, ali ona je bila, šta će, žena rastrzana, dvoje dece, mala beba, ubrzo je počela i da radi opet. Deda je tu bio ključ i okidač, morao je neko da, ono, trezanu... Samo ti kažem što svaka čast dedi. Ipak izgubiti dva jedina sina, a smoći snage i vući celu porodicu, naći se tebe, i ti si, i to što sam rekao malo pre u jednom intervjuu, rekao, dedi zahvaljujem najviše za sve, što znači on je preuzeo neku tu ulogu, ili tako da... Jeste, naravno, iako nije moglo da se nadoknadi, u smislu, on je to naravno. Stariji je dosta, drugačije stvari funkcionišu sa dedom i sa ocem. On se stvarno trudio se maksimalno što se tiče nas i naše porodice i Strikine. I on ima isto dvoje dece, sina i čerku, i oni su isto još mlađi bili od mene i sestre. No, oni ne znam ni da li se jedni sećaju tate. Pa kažem, taj prvi period mi je bio ono sve čudno, međutim, tada kad mi je najviše trebao u tom nekom tinejdžerskom periodu, mi je baš falio, stvarno, ali to što sam teo da kažem, nekako sam brže odrastao, brže sam odrastao od svojih vršnjaka, vezalo me više, ono, porodičan sam, vezalo me više, sve nas je onako kao ujedinilo, znaš, neko jezgro se napravilo oko naše familije i ne damo, ono, znaš, nikom da nam priđe. I dan danas je tako. Znam, vidio sam na jednom gostovanju, upoznao sam i tvoju majku koja je divna žena i stvarno sam to prepoznao. Baš imate onako jedan... Mislim, svako ima sa svoje, evo ja mogu kažem sa mojom majkom da imam ovaj divan, jak, ali baš sam video kod vas onako da je to.
I onako bilo mi je milo. Pogotovo kad sam poslije čuo i celu priču i sve, baš mi je bilo ovako drago da vidim tako da se ljudi drže, da jedni druge guraju, paze, vuku. I... Da, jeste. Mislim, mama se stvarno trudila, ja se sećam. Mislim, bilo je teško na jednoj plati, ok, pomagali su tu baba i deda, ali troje dece ono, sa svim mogućim potrebama. Ja se, hvala Bogu, ne sećam da mi je išta ono, oskudevalo i u oblačenju, kako se snalazili svaka im čast. I kasnije kroz fudbal hoćeš, original kopačke sam nosio uvek, onu, kako to nazovu, prvu klasu. Išao sam i na ekskurzije, imao sam i za džeparac i za užinu, sve no, u nekim granicama normale da se ne osjećam da sam ono kao niži u odnosu na ostalu decu. Koliko ti je u sportu pomoglo to što si prošao, što si sazreo ranije i da li ti uopšte pomoglo? Ja mislim da jeste. Pa kako nije, mislim, ja rekao sam da sam baš ono, ne govore to ljudi sa strane iz porodice, nego stvarno ja osjećam po sebi da sam brže sazreo od ostalih, da sam samostalan. Relativno brzo sam ja i otišao preko inostranstvo, ono, svoj čovek sam postao brzo i potpisao sam ugovor bio sa, isto relativno brzo, sa prvim timom Vojvodine. Imao sam neki svoj dinar, pa sam onda ja svojima pomagao, a što se tiče mentaliteta, naučio sam dosta. To tek sada vidiš kad dobiješ svoje. Hvala Bogu, imam dva sina. Stariji se baš zove po Ćaletu, Miloš. Mislim, znam da sam mojom starijem da gledao mene kao Boga. Tako sam ja gledao i u svog oca i ono, ne dam sada ni promil šanse nečemu da se desi da bi danas, sutra i oni došli u sličnu situaciju, pošto teško, ja neću da hvalim sebe, ali retko ko bi mogao da preko svega toga tako pređe i da napravi nešto u životu. Jeste, zato si deo ove emisije. Zato si deo ove emisije i izuzetno mi je drago što si ovde i što pričam sa tobom. Aj sada da, kad si pomenuo to, krenuo sam. Ti si, da krenemo malo sada na te teme i tvog uspeha i tih lepših stvari. Ti si deo one omladinske reprezentacije koja je postala prvog sveta, je li tako? Jeste, da. Kako je tvoja uloga tu bila? Jesi bio deo startnih 11, ne mogu sad da se setim? Pa nisam bio, mogu kažem da sam bio ono čovjek za atmosferu. Ja još dva, tri momka nismo imali prilike da igramo, ali ono, mom ponašanju se nije osjećalo, ako sam imao, naravno, s punim pravom da budem i nervozan i nezadovoljan što nisam imao minute, ali svoju ulogu sam prihvatio tih mesec dana. Takva kakva je, zlatna medalja je tu, sija i kao ostalih 20. Tako je. Nema problema. Jel ti to pomoglo, to svetsko prvenstvo i ta zlatna medalja, kasnije sa nekim ugovorima? I gde si otišao posle toga? Iskreno, konkretno vezano za mene, mislim da nije ništa. Ništa? Mislim da nije ništa. Mnogo momaka se posle tog svetskog prodalo, uglavnom oni što su igrali, što su imali zapažene uloge. Ja sam ostao u Vojvodini još tih godinu dana i tek sam sledeće leto otišao. Taj klub koji me doveo, ne verujem da su oni znali da dovode svetskog prvaka, tako da... Oni su te doveli isključivo zbog igara u Vojvodini? Da. Ja sam možda napravio, to mi je možda jedina greška za koju se kajem. Mislim da sam pogrešio klub i sredinu. Ljudi koji su brinuli tada računa o mojoj karijeri, mislim da su me loše savjetovali i to je to. Da sam izabrao pogrešnu sredinu, pogrešan klub za korak. To biše Rusija neka? Rusija, da, Ural. Iako sam tamo dosta naučio, ali opet da ne budem dvosmislen,
da sam otišao negde drugde, da mi se karijera odvijala u tom trenutku bolje, možda ne bi došao do zvezde. Da. Ovako morao sam da se resetujem, da napravim korak unazad, da bi došao do... Interesantna stvar, isto si pročitao, sam pročitao negde da si rekao jednu stvar s kojom se ja potpuno slažem i s kojom ovde sa mnogim ljudima bijem bitku sa rusofilima pogotovo. Da. Rekao si, i to je možda, znaš šta, čoveku treba i da legne sve, treba da mu legne i sredina u koju dođe, da. I ljudi, to su, pogotovo za mladog čoveka, kao što ti, rekao si jednu stvar s kojom se ja potpuno slažem, rekao si, Rusi uopšte nisu kao mi, uopšte mi nisu legli i to da smo kao braća, ne vidim uopšte kako smo braća, možda što smo pravoslavci, ali nemamo ništa zajedničko. Pa ja sam to rekao onako... Ne, rekao si onako otvoreno, kako... Otvorene duše, šta mi je na srcu i ja stojim pri tome i dalje, iako su mi isto mnogi mnogi drugari to zamerili, kao deće što... Ne postavljam, kao zvezdaši pogotovo. Braća, pravoslavci, zvezdaši pogotovo. I kažem, slušaj, ja sam bio tamo godinu dana, nisi ti. Iako ne kažem, nisam stekao tamo prijatelja Rusa. Naravno, pa je pa sam, da. Ali u globalu, govoreći kao narod, stojim iza tih reči. Pogotovo, ajde, ja sam bio u gradu koji je malo izopšteniji. Moskva je ko Beograd, krem Rusije... što se tiče obrazovanja, moći, kulture, svega je tamo. I oni su verovatno i malo obrazovani, znaju više stvari, nekih neobaveznih, što se može naučiti, što se može pročitati, čuti, videti, obići. To opšte je obrazovanje. Da, vamo gde sam ja bio tamo, oni, ne kaže Srbija, oni pojma nemaju gde je to. Ne znaju ništa. Ne znaju ništa. A... Kažem, samo što su pravoslavci, po tome smo braća nipočinili. Kako si izdržao? Ti si tu bio i u nemilosti trenera i nisi... šta mlad igrač, kako sam sa sobom prevaziđe te stvari? Teško je kad si mlad, znaš? Pa jeste, pogotovo mlad sam, do duše bila mi je moja devojka, tadašnja, sadašnja supruga Mirjana tamo sa mnom, ali tri meseca bude, tri meseca ne bude, zbog tih njihovih propisa. A nema šta, trening je jedini neki odnos da ti dećeš ti svoj bes da ka treneru da iskažeš ka treningu neke gluposti da praviš, samo sebi štetiš. Ja ih nisam pravio. Kad sam otišao sve je bilo perfektno, ja se povredim, vratim se, sticam nekih okolnosti, trener podnese ostavku, ode, dođe sledeći, ne računa na mene, okej, nije problem, tu sam sezonu izdržao, sam rekao, ovo je još 6-7 meseci, pakuješ se, ideš. Gde si posle otiš? Odem na Kipar, i to isto, iz greške sam u Srljavu grešku. Iz greške u grešku, jednaka dođe? Jedna, da. A što je sad druga greška, šta si pogrešio? Pa nije to liga za mladog igrača. Gde ćeš ti sa Kipra, šta trebaš, znaš ko štoper, 10 golova, 10 golova da namestiš, to je nemoguće. Ok, divna zemlja, tamo mi je stvarno sve leglo i evo, ja sam realan. U Rusiji isto nisam igrao. Na Kipru sam igrao malo više, ništa nešto značajno da bi mi promijenilo totalnu sliku. Ali za Kipran imaš totalno drugu sliku. Da, totalno drugu sliku. I za narod tamo mnogo su bliski nama, srdačni, da ti pomognu. Druga stvar, imaju more. To automatski, pa totalno drugačije menja sliku u narodu. Nasmejani su, nigde ne žure, sve polako, lagano, sve može. Ja sam oduševljen Kiprom, prelepa zemlja. E, sad mi objasni jednu stvar. Napraviš jednu grešku, napraviš drugu grešku. Ajde, u Vojvodini si igrao dobro, odlično. Kako je došlo do Zvezde? Znaš, ajde da si ti sad bio negde pa napravio, pa kako se to, ko je prepoznao u tebi i gde te je video i zbog čega te je doveo? Pa moram mali uvod da napravim pre Zvezde, bio je Radnički Niš. Lala me je trenirao u Vojvodini. Kuvalo se još dok sam bio u Rusiji, tu sam eto, kad se vraćam na Rusiju, tu sam možda napravio grešku, ali evo, reći ćeš mi ti da li je to sa razlogom bilo ili bez razloga.
Zove mene, mi na pripremama zimskim na Kipru, tamo je Čuka, Lalata, trener Čuki. I predloži mi ideju, pozajmica, ja super, sve hoćemo. Da dođeš iz tog ruskog kluba u Čuku na pozajmicu. Da, u Čuku na pozajmicu. Zovu predsednika, predsednik me ne pusti. Kao ne može, trebaš nam kao. Ja ne igram. Šta ti trebam, pa pusti me da idem, možda ćeš me moći prodati, preprodati, neću ti ni biti na plati, nikakav sam ti trošak. I čovjek me ne pusti, on izriče, ne može tamo. I ja reku, okej, ja se pomirio i dođe posle 7 dana on sa tim trenerom koji me sklonio da idem kod trenerovog prijatelja u Zirku, u Ukrajinu, neko selo, da mu pomognem. A ja poverenje u njega 0. Reku, kakve su ovo gluposti, šta, o čemu se radi? Kao sve ti plaćeno, plata ovde plus plata tamo, koliko ti daju, ideš na 6 meseci da ostanu u ligi, kao i vraćaš se kao ovde. Ja reku, ne dolazi obzir, nisi me pustio kod mog trenera da idem, ja sad trenerom, verujem, tvom treneru, da idem u Zirku, ne igram kod njega. Ja reku, ja poverenje u njega nemam nikakvog, ako neću da idem. I tako ja ostanem 6 meseci i namesti se da Lala uzme radnički, i zove me, hoću, rešao ni tu papirologiju i dođem u radnički, resetujem se, ono što bi se reklo, fudbalski, relativno mlad, odigram ono sezonu i snova. To je kad je radnički bio četvrti, ili tako? Treći četvrti? Ne, drugi. Drugi? Drugi, igrali polufinale kupane, ono, ispadnemo od Partizana, nesretno. Da. I pred par meseci, pred ono kraj lige, krene da se šuška nešto za Zvezdu, ono, kroz klub. Nikome ne konkretno još ništa ne zove, iako sam s Kosanom, ono, top svo vreme komunikaciju, sve prethodne te 3 godine, svo vreme smo imali odličnu komunikaciju, čujemo se, razmenjali poruke. Kad sam bio na Kipru, Zvezda, kad je bila tamo, dolazio sam, pričao s njim i s Milojem 2 sata, ono, stvarno smo u Novom Sadu, kad sam vidio sam se s Kosanom, on mi je ono, trener, prijatelj. I zove me on i kaže mi šta se dešava, da će me zvati Mita i Terza, da li hoćeš, ako nema to da me pitaš, najbolje da neću, dolazim, to je to. Teo sam ja tu Miloje da čujem, ipak je on prvi trener, teo sam da čujem i njegovo mišljenje i Šta ti rekao Miloje? Ništa, rekao mi je da sam igrač za veliki klub, da me hoće, da misli da bi mi to bio pravi korak za dalje i da očekuje da ću da dođem. I ja rekao, tako šefe, kaže, tako je, ništa, ja se dogovorim sa Zvezdom i dođem konačno u klub. Ja sam došao sam u radnički i rekao sam ono, mislim da sam jednom drugoj poslao poruku. Nemam sad dokaza mi da sam posao, brate, dolazim da bi došao do Zvezde i stvarno tako bude. S tom sam namerom došao. Vratio sam se u srpski fudbal da bi došao u Zvezdu. Aha, to pre radničkog si napisao, dolazim u radnički da bi došao u Zvezdu. I tako bude godinu dana posle. Jesi bio 100% siguran da će završiti u Zvezdi? Pa nisam, ne mogu kažem 100%, ono negde u dubini duše mi govorilo da mi to fali u karijeri. Jer sam stvarno veliki, veliki navijač Zvezde. Znam, vidi, to je sad... To je sad očigledno i ko do sad nije znao, sad zna. Zato znam kad sam te pozvao, nisi znao da sam ja. I kad sam te pozvao, rekao sam, Radovane, dobar dan, da li mogu da vam ponudim nešto, zainteresovani smo da pređete u Partizan. I tvoja reakcija je bila, dobro ljudi, kakva je ovo šala, nemojte me pitati te nemoguće stvari. Jeste, da. I možda zamisliš sebe u Partizan? Ne, stvarno, mislim, posle onoga intervjua kultnog... Kog? Golmanovog, znamo si o kome se radi, kad je rekao, nije za 100, nije za 200 miliona, sad je glupo da... Bilo ko šta priča, on je bio neko koji je bio kapitan, bio legenda kluba, svi su ga voleli i posle toga dozvoli sebi da pređe u najvećeg rivala, jednu 5 najvećih rivalstava na svetu. Ja stvarno, iskreno vam kažem da nemam klub i da me Partizan zove. Sad se to teo te pita. Evo čekaj, pusti da ja postavim pitanje. To se teo da te pita. Nemaš klub ili nema veze? Imaš klub, ali Partizan ti ponudi takve uslove.
A ovde u klubu u kom jesi nemaš neke uslove, pitanje šta će biti i to i sutra, ne igraš, egzistencija. I Partizan te pozove i ponudi ti uslove koji ti menjaju u svakom pogledu život. Odem kopačke, lepo uzmem, zavežem ih, okačim ih na čeviluk i batalim fudbal. Da nemam klub i da mi je to jedini izlaz, uzeo bi to, znači ne bi se razmišljao dve sekunde. Majke mi mi. Imaš sad i decu i sve, znaš. I profesionalnosti. Nema to. Vidi, da ti kažem nešto. Ovo te više pitam zbog ljudi koji gledaju, pa inače. Ja te potpuno razumem. Stavljao sam, kažem ti da mi sin igra fudbal, tvoji će verovatno tek da krenu. Moj još mali, ali svejedno igra fudbal. Da. I veliki, naravno, navijač Zvezde. I pričao sam s mnogim ljudima. Rekao sam, ljudi, ne mogu zamislim da mi sin igra za... Pošto već u tom uzrastu ima ono, već igraju u Partizanu, pa ih Zvezda iz Partizana pozove. Ja kažem, da. Ljudi, ne mogu zamislim da mi sin... Kako? Ajde sad ti gleda. Pa šta danas sutra dođe ono da mu je to... Rekao, ne znam, dete mi je u pitanju, ne mogu nikad da kažem, znaš, kad je dete u pitanju, ali ne znam da li bi mogu zamislim da igra za Partizan, majke mi. Znaš kako... Tako da te ja potpuno razumem, ali mi nismo normalni. Vezano, ja nisam normalan sigurno što se toga ja, nisam ja. Ti ja spadam u nenormalnu grupu navijača, ali sad mnogi normalni gledaju i kaže vidi ovog dvojica, ali ja te potpuno razumem. Ja sa svoje dvoje dece sada ti kažem, za gladni i ženi nikad ne bi bili da tata okači kopačke o klin. Njega bi, šta da radim, ako je to njegova odluka, podržao bi je, šta da se radi. I moj tata je navio za Partizan. Išao na utakmice, gledao. Deda isto. Ja navijam za Zvezdu. Kako to? Ajde, objasni mi. Tata ti Partizanovac, ti za Zvezdu. I to takav zvezdaš. Da. Pa, eto, zanimljivo pitanje. Doduše, stric je navio za Zvezdu i nije bio vatreni, ali ono... Stric te povukao? Pa, da me povukao. Utico malo jeste, ali ja sam neko koji, ono, moraš... Saždiš kako ne mora. Kontra, ceo život, da. Forsirali su oni mene kao malog, naravno, klinački, znaš, šta ja dete, 2, 3, 4, 5 godina, šalove, Partizana, dresove, kakvi. Nema toga. Nema šanse. Ma kako, nema šanse. Ali da je moju pitanju, podržao bi to, šta da radim? Ne mogu da se svađam u kući s detetom, iako bi bilo nekih čarki, naravno, ko što svaki otac ima sa sinom, brat, ne, ne, kad postaneš roditelj, su drugačije stvari. Ali ne bi išao na utakmicu, nijednu da ga gledam, dok nosi njihov dres. Ne bi. Sa TV-a da, na stadionu se pojavljamo, ne bi. Ni na kući, ni na strani. To sam isto ja rekao. Šta? Radovane, da li je ova sledeća sezona... Što bi ja jako voleo, jer ja volim da te gledam na terenu, da li može da bude tvoja? Glupo bi bilo da kažem drugačije, ali ja stvarno mislim da može. Iako sam ja zadovoljan i ovom sezonom, nije još završeno, ostaje taj kup da se okitimo duplom krunom. Hoćeš da igraš? Imaš neke nagove? Mislim, daleko je, ali... Daleko je još, ali mislim da osjećaj neki imam u sebi da će deki da me stavi. Jel? Da. Ja se radujem. Voleo bi eto da završim sezonu sa golom i duplom krunom. Čeka se već 14 godina uz ove rezultate. Da ti kažem nešto, ove godine smo mnogi rekorde oborili i ovaj... Jest. Mislim da možemo da kažemo, ako uzmemo duplu krunu, uz rezultate u Evropi koje su imali ove sezone, da je to posle Barija najbolja sezona u klubu. E, a reci mi, pre nego što te pitam još neke stvari ovako, privatne, s kojima bi da završim, naravno, lepe stvari, da zaokružim ovu priču, ali reci mi, je li stvarno Zvezda i igrati u Zvezdi sa svim što nosi, od navijača do veličine kluba, do težine toga što nosiš ovde, preko navijačkih emocija, je stvarno to toliki pritisak i toliko... Jer svi kažu, znaš, i mnogo veće imena fudbalska kažu
nikad takav pritisak nigde u inostranstvu nisam osjetio u mnogo većim klubovima nego kao kad sam igrao za Zvezdu. Ja ne znam kako igrati za Real Madrid, za Manchester, Juventus i ne znam, te velike ekipe, ali sam ubeđen da nije kao Zvezdi. Ovde je dres težak 2 kile, lopta skače drugačije, drugačijeg i oblika, stvarno ovaj, teško zaigrati. Pogotovo neko ko osjeća klub, koga porazi bole više nego ostale, ko zna da posle svake pobede će se više se raduje ako se desi nego normalni momci, stranci. Apsolutno se slažem sa ljudima koji misle da je Zvezdin dres. Kako si se ti borio s tim? Pa imao sam taj problem u početku čim sam došao. Ali znaš kako, pre utakmice do zagrevanje već kad izađeš na teren isključiš se totalno. Mislim da se nosim dobro i ako je bilo, ja sam osetio kad te dižu navijači u nebesa posle onih penala i one utakmice u Kopenhagenu, pa je bilo i ne tako dobro sada protiv Milana u prvoj utakmici. Uđem na Instagram pa čitaš ljude ono koji te... Ja volim da pročitam kad me neko vređe, kad me neko pohvali, iako ne odgovaram, ali imaš ono tamo onaj kao message request, pa listam. Znaš, ono, smejem se. Većina njih koja te hvalila 2 godine pre toga ne odgovoriš na poruku, pa ti ono sledeća kad te vređa. Kako je to tako, mala, ono... Malo to je. Malo fali, da promene totalno ono mišljenje drugačije. Ali veruj mi, moj ti savjet, ne čitaj komentari. Ali znaš kako meni to pročitam, što bi rekli, uđe na jedno, izađe na drugo. To ti kažeš tako, ali to je nemoguće. Da. Veruj mi, to ti ostavi ti uvek i bolje ti je da ne čitaš, jer ko zna ko to piše i to. Ali evo, pomenuo si nešto što sam teo da se vratim. Ovako kad te čovjek gleda, sve ovo što smo čuli, život kakav ti je bio, šta si doživao i prošao, i ti deluješ zaista kao jedna stabilna ličnost, jedan staložen muškarac koji ključa u sebi, ali to i zna i da sakrije, ali neko ko je siguran u sebe. I sad, mislim da se to ispoljilo sve u toj utakmici u Kopenhagenu. Da mlad igrač tako u takvoj bitnoj utakmici kaže ja šutiram 5. penal. Je li tako bilo, je li? Jeste, bilo je tako, a za drugu seriju... Ima jedna anegdota vezana za tu utakmicu, evo, sada bi mogu da je ispričam, pošto... Nisi ranije pričao negde, nisam? Nisam nigde pričao, ovako, znaju momci u klubu i ono oko kluba, taj momak više nije ovde, pa evo, dok je bio tu nisam te da pričam o tome, konkretno vezano za Dušana Jovančića i mene. Sedim ja na klupi, gledam utakmicu, brat se kliže, kopačke nosi sa 13. Tamo to onaj teren vidio si bio raskopan, da li su imali neki koncert, šta su radili, pojma nemam. I sada treneri tu komentarišu to, mogući igrač zarađuje toliko i toliko, nema sa limenim kramponima. Ja to čujem, a ja i Ole nosimo isti broj. I poluvreme, i ja isti model nosimo isti broj. Polovreme i ja trku u slačionicu, ulazi, ja mu šapnem, rekao, obuci mix, provjeravaj ti krampone, garant. Ko nema šta nisu rekli sada tokom prvog polovremena, rekao, evo ti, da vide, klizo si se u mixu, nema šta ti kaže. Ne mogu oni da vide sad terena da on ima obične ili mix. I on obuče kopačke, izađe drugo polovreme, Milun crni karton, ja nemam kopačke. Šta sada da radim? Tu ne znam ko je bilo pored 2, 3, 5 igrača, ne znam koji ni sede. Uglavnom ja pitam da li ima neko 44, Nike-ov. Nema niko. Ili ima neko Adidas-ov 43, 1/3, ono, to su kalupanje, nešto. Nosio sam ja Adidas. Da, nosio sam ja Adidas, ali nisam dugo nosio. Znam koji mi je broj moj. Kaže, pop, ja imam 45, 1/3. Ja rekao, daj. Šta da radim? Pa moram da izađem u miksu, odbranbeni sam igrač. Ajde, sam igrao negde gore na padače, to
odigrao bi u svojim samo normalnim, ne ulaziš u kombinaciji. Sa broj većim kopačka. Ja ulazim sa bukvalno brojem i po većim kopačka, po kopačkama odigramo mi tu utakmicu, dođu penali. Ja dam prvi. I dovoljno, serija se završi i pitam ja sad da sudiju, reko šta sada, reko da li opet po istom ovaj spisku, po istom rasporedu, kaže ne sada kao prijavi se meni ko kako hoće. I završilo se to 10 igrača, šutno Borjan, 11. penal i skoče. I sad ono, znaš, čutanje, ono sekund i po dva, to traje ko meni 30 sekundi, reko ja ću. I ja uzmem loptu, odem, namestim. Čekaj, a što si se javio? Jel možeš sad da vratiš sliku sebi? Po trenutak neke inspiracije, stvarno sam verovao da ću da dam, imam ja ono što bi rekli dobru nogu, znaš, znam da šutnem dobro, iako ne vežbam penale. Znam, ali onaj teren, ono sve, zato su zato i svi ćutali. Da, jesu, da, i druga stvar. 6 penala promašenih zbog terena isključivo. Jeste, i jedan Marin, znaš kako, nije lako, je veliki igrač, razumeš, težak je taj dres, promašio prvi penal, mislim promašio, golman ga nije ni pročito, pogodio prečku, dešava se, pa nije smio da šutne drugi penal. Ja rekao, ja ću, ajde, i šutnem ga isto kao i prvi maltene, i borim posle toga odbran i prođem u Kopenhagen. Ono, bit će za koju godinu kultna utakmica, sećaćemo se, ono, svi nje. Već je sad kultno. Pa jeste, da. Ima par u novijoj istoriji kluba kultnih. Ja mislim da je ta jedna od njih. Uz Krasnodar, Liverpool, taj Kopenhagen, Young Boys. To je... Pomenuo si da imaš dve sestre, je li tako? Da. Koliko godina imaju? 97. je srednja Ivana i Jelena je 2006. Ona je najmlađa? Ona je najmlađa, da. Ona će sada... Ovo kad si rekao, držimo si to sa sestrama, pretpostavljam imaš... Imam, da. Mislim, ova mala, ona će uvek biti beba, mala, i dalje sam ja u tom periodu, znaš. A starija, imamo super odnos. Jer gledaju tvoje utakmice? Pa... Mama znam da gleda. Mama gleda, da, za sestre... Jer komentariš? Da, kako ne. Viber puca posle utakmice. Jer zna da da pravi savjet, jer vidi na pravi način. Razume se mama fudbal. Razume se? Da. Ne, pa nauče, vidi, mame nauče. Mame nauče, da, uz muža naučila, pa u sina se usavršila na fudbalu. Zna mama, da, prati sve, dođe nekad do Beograda, pogleda utakmicu. S koliko si godina postao otac? Nepune 24. 24, da. Prvi put. Falilo mi 2 meseca do 24. I sad imaš već 2 sina? 2 sina, da. I koliko godina? 2 godine će... Ne, ti koliko godina imaš? Sad punim 26. 26. Da. Radovan, da ti kažem nešto. Svašta si prošao u životu i doživeo i napravio s 26 godina, ali ja mislim da tvoje vreme tek nastupa. Mislim da tvoje vreme tek nastupa. Kada legneš uveče ovako i sam sa sobom i gledaš u plafon, šta zamišljaš što se tiče karijere? Pa, voleo bi... Ja s 50 godina zamišljam sada. Znam da ti sa 26 tek zamišljaš. Kako ne. Mislim da ima u Zvezdi stvari koje su na pola, koje nisu završene. A posle toga voleo bi... neku zemlju evropsku gde ima sunce i mora, pošto to je moj fazon totalno. I ako sečem vene na skijanje i na snega, ali to trenutno nismo u mogućnosti mi futbaleri. Jel skijaš? Da. Ovo mi se sviđa što si rekao, zato što je meni skijanje broj jedan stvar u životu. Isto. Iako mnogo volim sunce, more, kafica i to, ali skijanje mi je broj jedan, planina pogotovo, ne naš sam. U ugovorima smo vezani, povreda na skijanju, možda me košta ugovora karijera, ne smemo se vezati. Na kraju samo te pitam, sestra ti je srednja isto udata? Nije? Nije. A zabavlja se s futbalerom, je li tako? Da, bili su 5 godina u vezi, nisu više zajedno, raskrstili su se. To je moj bivši saigrač sa Novog Zelanda. On je u Atletico Madridu sada, ali nisu više zajedno. A nisu više?
Dobro, mislio sam da će ona da... A polako, ostane u fudbalu. Mlada je. Ostaće uz brata u fudbalu, da. Kaži mi, mlaci, ali s obzirom da kako ti život ide, da imaš već dvoje dece i nisi, šta ti je najvažnije za decu? Da ih naučiš čemu? Naravno, osim da moraju naviju za Zvezdu, da nema alternative. Sem toga, šta ti je najbitnije? Znaš kako, trudim se da im ne branim ništa u granicama normale. Voleo bi, da li ću uspeti, ne znam, voleo bi da vaspitam decu kao što su, pa ja ne znam, mogu kažem da sam objektivan. Mislim da sam jedna od poslednjih generacija, onako kako bi ja voleo da roditelji vaspitaju decu u nekom prošlom vremenu, znaš. Da se neke stvari znaju. Da li ću uspeti, ne znam, probaću. Mlad sam otac, žena je malo starija, ali za sada dobro, beba je još mala, a sam ovim starijim zadovoljan u kom to smeru ide. U kom pravcu ide. Da. Radovan, da ti kažem nešto. Ubeđen sam posle ovog razgovora u dve stvari. Da će ti sinovi izrasti u prave ljude i da će tvoja sledeća sezona mora da bude u Crvenoj zvezdi. I da će biti i da ćeš kasnije, pa, može i Španija, ima more i Francuska, ima Italija. Italija, da. Ali u koju god zemlju da odeš, seti me se. Hoću. Seti me se. Neki derbi, eto. Može. Karta, neka nešto. Može. Uživao sam u ovom razgovoru. I ja sam. Super je bilo. Hvala ti što sam, ne samo ja, nego i gledalci naši, što smo čuli neke nove stvari o tebi, upoznali te na jedan drugi način. I mislim da si jednu kapitensku traku nosio sasvim zasluženo, a da vrlo moguće, veruj mi, vrlo je moguće da ćeš nositi i još neke mnogo draže kapitenske trake. Mnogo ti hvala što si bio gost u mojoj emisiji. Hvala i tebi. Pozdravi mamu puno. Hoću. Videli ste, nekad vas, kao što sam rekao na početku, tako ću i završiti, ono na što ne možete da utičete, što zbog svojih godina, što zbog okolnosti i sudbine, ali to vas oblikuje na pravi način i izrastete u pravog, kvalitetnog čoveka. Takav je i Radovan Pankov. Gledali ste Preživele, gledat ćete ih i sledećeg ponedeljka. Laku noć.